otišao je u inostranstvo. I onda je sve bilo divno i bajno i sve se razrešilo, tamo je manji haos, tamo je trava zelenija. I pitaju, zašto si se vratila? Ja im to odgovorim da sam se vratila zato što želim da živim u Srbiji, ali taj odgovor uglavnom nije dovoljan. Drugo pitanje, pa mora da se tamo nisi uklopila ili nisi uspela i zato si se vratila? Ti sad kad dođeš, ti se nikad nećeš vratiti u Srbiju. Što bi se iz Engleske vratio u Srbiju? E, to je, da kažem, i jedan od inata zašto sam ja došao nazad, ali nije osnov, nije prevashodnje. Ovde u Beogradu je dovoljno otići i prošetati na 25. maj, gledati zalazak sunca, bez nekog potrebnog novca. Mislim da tamo gde smo se rodili, da definitivno tu treba da živimo, da postoji razlog zašto smo se tu rodili. Pravi odgovor i jedini na kojem vam ne postavljaju pitanje je došli smo ovde da tražim muža. To je potpuno validan razlog da se neko vrati, a opet razlog da neko stvarno želi da živi u Srbiji i da želi da pomogne i da promeni stvari u Srbiji, svi smatraju potpuno ludim i nemogućim. Ono što je kod bajke specifično za sve nas je da od kad je sveti veka sva deca uče o tome da postoji red radi disciplinu u onoj srednjoj fazi, u onoj fazi izazova. Moj deda je doktorirao na Praškom univerzitetu pa se vratio, moj tata je studirao u Americi pa se vratio, a i ja sam tako moje 11-godišnje iskustvo u Americi zamenila životom u Srbiji. U Americi sam završila 4. godinu gimnazije, fakultet, magistrirala, radila 3 godine i osetila da je trenutak da se vratim u svoju domovinu. Pre toga sam završila srednju školu takođe u Americi, a do moje srednje škole sam živela ovde u Srbiji. Ja sam inženjer elektrotehnike. Živeo sam i studirao u Engleskoj, završio osnovne i master studije tamo. Ja sam otišla u Dubaj 2010. godine i radila sam za kompaniju Emirati kao stewardesa. Studirala sam arapski jezik i književnost u Beogradu pre toga i radila sam neko vreme. Završila sam arhitekturu i 2006. godine. Radim ovde u Beogradu u firmi Energo Projekt i provela sam 2 godine u Omanu u jednoj od filijala te firme. 1994. godine na primenjenoj akademiji u Beogradu završavam dizajn tekstila, a 1996. godine zajedno sa ćerkom odlazim u Kanadu, u Toronto. Situacija koja je mene podstakla na tu odluku jeste zapravo taj prvi talas koji se desio, znači rata i sankcija i složenosti da se kreativna osoba sa profesijom koju ja imam ostvari u Beogradu u tom trenutku, istorijskom trenutku. Imala sam jako puno prilike da provedem vreme sama sa sobom, da se upoznam, da vidim šta je to što je za mene, šta nije za mene. Šta je to kako bi ja definisala sreću, šta je definicija uspeha po mojim merilima i šta je ono što od života želim. Mislim da sam ostala u Srbiji, da sam živela ovde okružena i zaštićena, kao što su većina naših ljudi u tom vremenskom dobu biva. Mislim da do tih saznanja ne bi došla tom brzinom, a i možda ne bi bila toliko sigurna u njih koliko sam sada sigurna. Osetite nekako da možete da budete svoji, da ne morate da se uklapate, jer tamo je svako stranac. Tako da osetite takođe da možete da budete kreativni, da ste uvek okruženi sa različitim ljudima, sa različitih strana sveta i da negde naučite da prihvatite druge sa njihovim razlikama. Meni nije bilo nešto preterano strano to s obzirom na studije svoje. Dubaj je vrlo, generalno Emirati su vrlo otvoreni prema turistima, prema strancima. Veće su razlike u načinu života sa kojim se tamo susretnete, na koji ste upućeni kao stranac. Ne znate šta vas očekuje tamo. Nemate prijatelje, morate sve ponovo da zasnivate u tom novom mestu. To je jedan kulturni šok koji svaki pojedinac kada se odvoji od matice doživi. Ja sam imala tu sreću da imam prijatelje, a i da radim sa ljudima iz različitih kulturnih sredina i to apsolutno smatram jednim od mojih
velikih uspeha i ostvarenja. Ne mislim da je Amerika idealna zemlja, kao što nije ni Srbija idealna zemlja. Uopšte ne mislim da postoji nešto kao što je idealna zemlja, ali sam poželjela da one lepe stvari koje sam naučila u Americi, a to je prvenstveno da ljudi imaju glas i da taj glas mora da se čuje, poželjela sam da to donesem ovde i samim tim, zbog toga je nastala organizacija koja se zalaže jedina u Srbiji za prava mama. Nauči vas već na fakultetu kako je to imati privatnu firmu, kako je to voditi računa, prezentirati svoj posao, svoju ideju, biti ravnopravan sa ostalim u društvu, odnosno zasnivati tu ravnopravost na znanju koje imamo. Kogod nam je u životu obećao da ćemo imati život bez problema i da život je fair, taj ili nam ništa nije rekao ili nam nije rekao istinu. Negativni periodi, pa možda teškoća kad ste stranac, jer nekako niste svoj na svome. Osjećate se ipak da ne pripadate do kraja sredini u kojoj ste. Nostalgija, prijatelji, radost koju smo ostavili, jel te, i tu pozitivnu neku energiju odrastanja. Mislim, zidovi u našim glavama su oni zidovi koji prave razliku između stvarnog i mogućeg za nas. Svako zaslužuje šancu, pogotovo kad ste mladi, pogotovo kad ste studenti. Mislim da je to odlično iskustvo. Idite, probajte i vidite kako je. Mislim da je poenta da vi budete zadovoljni. Mislim da ova mreža povratnika koju sam pokrenula zaista sasvim slučajno i nikad očekivala da će prikupiti skoro 1200 članova koliko ima danas. Mislim da je to važan korak u podršci nas koji smo se vratili. Od te grupe vidim jako puno mogućnosti, ali trenutno i glavna važnost te grupe je u tome što se ne osjećamo više kao da smo sami.